Tokom radio emisije u kojoj je gostovala Ana Ćurčić, uleteo je Zvezdan Slavnić koji je brutalno izvređao bivšu zbog laži koje je iznela o njemu. Ja je znam od 15. godine, ona je prije nekih 5-6 dana govorila da sam vezivao lancima drugara za radijator. To može samo stoka da izjavi, rekao je Zvezdan. Ja povlačim samo to, tvoja ćerka zna sve ovo što sam rekla, rekla je Ana. Ona mojoj ćerci kaže sve, ovo je zlo i ološ, stoko jedna odvratna, rekao je Slavnić. Ti si uvukao moju majku, moga muža, moju decu, jesi spomenuo si, mog bivšeg muža, rekla je Ana. Ćuti, sram te bilo, džukelo jedna, gde je moj stan bio, rekao je Zvezdan. Ja sam to već rekla, samo sam iskrena i ni malo pripremljena, rekla je Ana. Istre sa 15 godina života, ti si dno dna, to žene ne rade. Kako što njegova žena Ena nije došla ovde? Ti si došla ovde zbog smrdljivih para. Neće niko pomoći ti u životu, nećeš biti srećna kao što želiš i citiraš, od toga što nikada nećeš biti srećna, rekao je Zvezdan. Hvala, doviđenja, prijatno, rekla je Ana.